Osman Živković, možda ću vas iznenaditi konstatacijom, ali postoje porazi koji su dobri, koji su značajni, pogotovo u pripremnom periodu, kao neka opomena ili dobra prilika da se ponešto izanalizira i po nečemu pogleda u oči. Pretpostavljam da se slažete sa nama. Apsolutno se slažem. Ako postoji dobar poraz, to je ovaj poraz. Da vidimo da nije to bolje baš sada. Tako je. Ali s jedne strane je razumljivo, znate kako. Ne baziramo mi formu našu i rad na pritesku utakmice. Ušli smo svesno u jako veliki umor na treningu sa očekivanjima da se to valorizuje na početku prvenstva tamo gdje treba. Na sve to imamo i veliki kadrovski problem. Vidite sami, po levom boku dva igrača povređena ne igraju. Stoper novoj ekipi i na sve to stvarno jedan jak umor i imam razumijevanja za igrače što se je vidilo u ofanzivnom delu utakmice. Bez agresije i bez svežine da se usprinta. Upravo to. Protivnik imao pravo na to, ali protivnik je odigrao prvenstvenu utakmicu. Oni su od prvog do 90. minuta išli jer im je značajno da se ovdje pokažu pred radničkim. Pa to je sad njihova, to je njihova stvar kako će da igraju i zašto se oni spremaju, ne znam, ali mi moramo biti spremni na svaku vrstu igre protivnika. Danas to nije bio slučaj iz opravdanih razloga, ne mogu da imamo da ponovim i kadrovske probleme i umor na sve to. Vidim ja neke stvari koje moramo da popravljamo i da se dosta toga poradi na treningu. Mislim da pod hitno moramo da nađemo par pojačanja, međutim stvarno teško ide oko naleženja. Uzimate mi pitanje, definitivno se vidi. Neću ja da nabrajam, to ćete vi da kažete, ali vidi se u kojim linijama nedostaje, u ostalom 0-0 do pred kraj. Pa 1-0 je. Da, ne, 0-0 do pred kraj, sa naše strane 0. Da. Dakle, treba nađemo nekoga ko će zatresti mrežu. Trebamo mi da nađemo, međutim, stvarno teško ide to pronalaženje. Nije da nećemo, nego stvarno teško ide. Ne znam iz kog razloga, da zbog minulog perioda igrači mnogo izbjegavaju Pirot. Stvarno to nisam očekivao, ranije nije li bilo tako. Hteli su igrači iz Beograda, iz Vojvodine da dođu, zato što znaju da je u Pirotu uvijek imaju za mlade igrače dobru afirmaciju. To ove godine nije slučaj. Dobro, imate vremena još, ali i nema više vremena. Dakle, u narednih nekoliko dana, do kraja ove nedelje, neki problemi moraju se rešiti kako bi već od naredne utakmice počeli onako da igraju kako vi tražite. Dajemo sve od sebe. Kad će početi da igraju kako mi tražimo, ne mogu da prognoziram. Ja se nadam da ćemo imati dovoljno vremena do prvog kola da tamo zaigramo kako treba. Međutim, kako sad stoje stvari, treba će nam jedan duži vremenski period. Dobro, ovaj poraz je dobro došao da se malo probude vaši igrači, pa ćemo vidjeti, ima još vremena. Nisam ja zalaganjem nezadovoljan, ja znam da oni hoće, ali imaju neke realne stvari koje nisu. Što igrački kvalitet, što umor, i to ih je sputalo da pruže. Imamo strpljenja, čekat ćemo još. Ja vam se zahvaljujem ako imate strpljenja. Inače sam navikao da Pirođanci nemaju baš toliko strpljenja, ne mislim na vas konkretno, ali da se čuju neki uzvici negodovanja sa ove tribine iza mene. Imamo strpljenja, čekamo još. Zahvaljujem. Samo napred. Zahvaljujem.